Ljubav u doba kokaina, teška priča o poroku, posledicama droge, kroz svojevrsnu rekonstrukciju života dvoje mladih, publici, pre svega mladima, kažu glumci, šalje jasnu poruku. Ta poruka nekako ju šaljemo pre svega mlađima, pošto je njima namenjena da se ne igraju drogama, da je još važniji razlog zašto smo ovo sve na kraju radili. Nadam se da će uskoro doći dan kada ova predstav više neće imati značaj kada neće imati potrebu da se igra. Mnogo mladih je pogledalo ovu predstavu i ja znam da kada dođu na predstavu uvek kažu moram da dovedem drugaricu ili stariji ljudi kažu moram da dovedem i od komšenice čerku i od drugarice čerku ili sina, nije bitno, da pogledaju. Tako da, Marko, ja često ponovljam, ovaj, makar da spasemo jedan život, mi smo svoj posao uradili. Pisana po istinitim događajima, sa stranica knjige Simonide Milojković prenesena je pre nekoliko godina i na pozorišnu scenu u režiji Radeta Vukotića. Potpuno je drugačije kada vi nešto čitate pa zamišljate to ili kada na dva metra ispred sebe gledate. Marko i ja smo se stvarno potrudili zajedno sa rediteljem i Simonidom koja je to napisala da to bude Koliko toliko autentično, s obzirom na to da nis, neke scene su morale biti izbačene, prosto nisu scenične, nisu pozorišne, nismo mogli da ih radimo, knjiga je još negde onako teža, tužnija i, i, i ima nekih scena da se bukvalno naježite. Ne znam koliko publika zna, ovo je istinita priča i e, ta dva lika ne zna se da li su oni e, umrli ili nisu, jer Simonida nije uspela to da sazna jer je devojka Nina koja mi inače radila, nestala je, nije mogla da je pronađe, tako da je on, a ona je morala da završi knjigu, tako da je ostala, ostalo je pitanje otvoreno tako negde da lebde i zato je takav i kraj, pa da publika sama ovaj izrežira svoj kraj, ali svakako nije dobar. Dodaje da su zadovoljni reakcijom publike, koja je pomno pratila predstavu od početka do kraja. Druge večeri ovogodišnje revije predstava Malih formi na programu je komad Ljubav do groba.